Zdravo svima, moje ime je Ivan Bildi i danas ćemo pričati o tome kako da prodajete garderobu preko Facebooka. Jedna mnogo popularna tema. Pa da pogledamo. Ok, moram prvo da vas upozorim, ovo će možda biti nešto što niste očekivali. Razlog je tome što nije glavna stvar u samom Facebooku, već u proizvodu. Puno ljudi, barem jednom nedeljno mi dolazi neko ko ili mi se obraća putem društvenih mreža ko kaže Ivane, poslednjih 5 godina se bavimo ovim, pre je išlo jako dobro, evo sad ove godine ili zadnjih meseci ne mogu nikako da ostvarim prodaju, proizvodi su isti, sve je isto. Ono što je veliki problem, Facebook je poskupeo u poslednje vreme drastično i sad je jako teže prodati stvari. Nije teže prodati stvari, nego sa istim novcem dolazite do manjeg broja ljudi. Ako sa istim novcem dolazite do manjeg broja ljudi, manje su šanse i da vas neko primeti. Ovo je nešto što se dogodilo u razvijenim tržištima davno i kod nas stiže evo sada. Dakle, ono što ste uspevali nekada pre se neće nikad više vratiti. Jako će biti teško da prodajete garderobu koja se može naći na svakom ćošku kod Kineza, u H&M-u, u bilo kojoj prodavnici. To više neće funkcionisati. Ono što će funkcionisati je da ćete morati da prodajete garderobu koja je namenjena određenoj ciljnoj grupi, određenoj pasioniranoj ciljnoj grupi. Znači, morat ćete da gađate samim proizvodom, ne targetiranjem, mnogo užu populaciju, ali populacija koja će biti izuzetno pasionirana prema vašem proizvodu i koja neće pitati bukvalno koliko košta i koja neće pitati za količinu, naravno uslovno rečeno. Želim da vam na jednom primjeru pokažem, to je brand Escadrilla. Oni apsolutno nemaju nikakve veze sa ovim videom, oni ljudi ne znaju da ću praviti video o njemu. Sve ove kutije koje vidite ovde ja sam zapravo kupio. U pitanju je garderoba koja je za ljude koji vole avijaciju, za ljude koji vole da lete. I sada vrlo vjerojatno vam prvo pada na pamet pa koliko je to ljudi u Srbiji. Jeste, to je možda 1000, 2000, ne znam da li ima više od toga ljudi u Srbiji koji su pasionirani ljubitelji letenja, ali to su ljudi, kao u mom slučaju, koji su ekstremno pasionirani u toj oblasti. Mene zanima svega par stvari, to je digitalni marketing, to je avijacija i to je tenis. To su jedine 3 stvari koje meni odmah na internetu privlače pažnju šta god da se dogodi. Vi ćete morati u budućnosti da kreirate takve brendove koji će se obraćati određenom plemenu. I sad Escadrilla je jedan od brendova koji to dobro rade. Imate, na primjer, Škrabac. Škrabac su takođe majice koje su vrlo specifične i namenjene određenoj publici. Dečko car sa druge strane. Takođe, određen brend koji je namenjen samo određenoj publici. Nemojte da vas brine to što je vaša publika inicijalno mala. Vrlo lako iz toga može dalje da izraste jedan opšti trend. Naprimer, avijator jakne koje su popularne generalno i nose ih ljudi koji apsolutno nemaju nikakve veze sa avijacijom. Ovaj brend može vrlo lako, ili neki vaš brend u budućnosti, vrlo lako može da postane mainstream ili u najmanju ruku može da postane trend i da ljudi koji prate, ljude koji nose ovu garderobu će želeti da sebi to priušte iz 1001 razloga. Ajde da pogledamo kako to Escadrilla radi. Escadrilla, ono što je jako važno takođe, pakovanje. Pakovanje je pola korisničkog iskustva. To je prvi utisak koji korisnici stiču sa vašim brendom. Nemojte nikad štedeti na pakovanju. Znamo koliko su popularni videi tipa unboxing i tako dalje. Prosto ljudi vole taj osjećaj kada kupe nešto novo da ga otpakuju. Evo ja sam potpuno fasciniran ovim pakovanjem koje deluje možda obično, ali potpuno je u skladu sa samim brendom. Pa da vidimo kako to izgleda. Ok. Ovo je proizvod, mislim da je ovo jedna jakna ili neki kao džemper sa zipom. Već ovo mi odaje jedan potpuno novi osjećaj kvaliteta. Gledam da su na svaki detalj su pazili. Da vidimo. Ok. Ovo je od kože. I sad možemo da vidimo već koliko je zapravo pažnje posvećeno
ovom brendu. Još jedna stvar u kojoj želim da obratite pažnju. Ako budete želeli da prodajete bilo šta preko interneta u budućnosti, ako imate 200, 300, 500 dinara zarade po komadu, jako teško ćete napraviti biznis od toga. Prosto samo oglašavanje će vam pojesti tu razliku, da ne govorim o tome da treba da uložite i u nastup, i u web prodavnicu, i da nešto vi zaradite, da možete da povećate proizvodnju i tako dalje. Mnogo je bolje da, kao što je u slučaju eskadrile, gađate one koji su viši cenovni rang, ljude koji su sposobni da plate. I ono što je takođe kod ovakvih niša jako bitno, ljudi će biti spremni da plate više za nešto što je direktno za njih. Nadam se da sam vas malo inspirisao i da sam pomogao ljudima još dodatno da čuju za eskadrilu, ako ima neko ko nije čuo. Ne znam da sam napomenuo, uopšte oni ljudi apsolutno nemaju pojma da ću ja snimati ovaj video, ali eto, toliko mi se dopada da sam ja to prosto morao da uradim. To je bilo to, vidimo se u nekom od narednih videa, pozdrav!